Grad veličine Lešnika nedavno je pogodio više mesta u Srbiji i poljoprivrednicima napravio veliku štetu, iako nikada više protivgradnih raketa nije ispaljeno. Poslednje vremena u problemu su povrtari, ratari, ali su stradali i sadnice malina, čija je berba u toku. Ko i kada će moći da dobije pomoć države? To su neka od pitanja za ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste. Dobar dan. Dobar dan, jeste pravo, ste već jedan. To već uveliko ovim... Pa dobro, emisija se zove Kose pšenicu. Pa eto. To znači da je već suvo u vateru. Dobro, dobro. Grad je zaista napravio veliku štetu poslednjih dana i naši reporteri izveštavali su o tome. Imaćemo i sada našu reporterku iz Čačka. Pa da li je napravljena već procena štete? Pa gledajte, ja moram onako biti, baratati činjenicama i reći kako stvari stoje. Obzirom kakvi su oblaci bili, obzirom kako je nevreme krenulo danima usled onih visokih temperatura na Srbiju i usled dejstva što automatske protivgradne zaštite, što ove stare, klasične, uspeli smo koliko toliko da se izborimo, da tu štetu svedemo na minimum. Pre jedno 15-20 dana bilo je neka ogromno nevreme tu blizu Rume, Donji Petrovci i Klenak. Da nije bilo protivgradne zaštite, ja mislim da bi tu bio problem sa kućama, da tu više ne bi pričali uopšte o njivama. Ali oni su ljudi osigurali svoje useve i izašlo se. Jeste videli u Češkoj što se dogodilo kad je naišao onaj uragan? Pa video sam, ja mogu da, kako kažem, saosećam s tim ljudima, ali, znate kako... Moram da uvedemo računa o Srbiji. Da, da, ali zašto vas to pitan? Zato što meteorolozi kažu da uopšte nije isključeno da bi takva nepogoda mogla da pogodi našu zemlju. Ako oni kažu, onda je to tako. Tako je, da. Ja ne znam šta bih rekao, nisam iz tog faha. Ovo da kažete. Da li je Srbija spremna za eventualno neke takve strašne nepogode kao što su se desile u Češkoj i zaista napravile potpuni haos? Kažu da je izgledalo, poginulo, ja mislim, petoro ljudi, da, više od stotinu njih je povređeno i tako dalje. Imamo li dovoljno te protivgradne zaštite? To je moje. Ne da imamo dovoljno. Nego, ja ću sad vam reći fakte. 18.500 raketa smo imali pre početka sezona. To je za 50% više nego jedne godine ranije. Mi smo pre neki, prošle nedelje, za 3 dana ispalili skoro 5.000 raketa. 5.000 raketa je, na primjer, 2015. godine potrošeno za celu godinu. I sad smo nabavili još. Još nabavljamo 5.000 raketa. Tako da mi smo potpuno spremni i logistički to uvezujemo. Neko večer me zvao predsjednik opštine Lučani, predsjednik opštine Ivanjica, dan pre toga, da su ispalili, da je ispaljeno sve sa protivgradnih stanica i da logistički organizujemo da stignu nove rakete. Njih ima, hvala Bogu. Ovo se pokazalo sa automatskom... Sad bi nas neko pitao, ako imamo dovoljno, što se onda dogodilo? To što pa jeste vi čuli da koliki je stepen, kako bih rekao, zaštite sa protivgradnim raketama, 60-70%. Pa pitam vas za to objasnite, znam, ali gledaoci pitam. Da nije bilo ti protivgradnih raketa, mi danas ne bismo pričali uopšte na ovu temu. Mi smo pričali o totalnoj šteti, kako uopšte da oberemo kukuruz, oberemo malin ili nešto drugo. Ovako berbu u toku, sve funkcioniš. Imamo par tačaka gde je bilo problema u okolini Čačka. Pričao sam juče sa predsjednikom, gradonačelnikom Čačka oko toga, to je Gornja Gorevnica i 2-3 sela okolo. Tu je na voćnicima bilo štete, ko nije osigurao, gledat ćemo kako da pomognemo. Ali znate kako, postoje dva alata. Jedan je protivgradna zaštita, drugi je osiguranje. Kad to uparite, onda nemate više nikakav problem. E, vidjet ćemo kome država pomaže i na koji način. Vi znate da mi dajemo 70% subvencija za osiguranje. 70% subvencija za osiguranje, ja ne znam koliko više dam. Da. Šta treba damo sve? Ovo je dobar trenutak da odemo do, dakle, slikom u jedan malinjak na domak Čačka. Da li su voćari zadovoljni početnom cenom i da li je deo roda desetkovao grad i tako uticao na kvalitet plodova. Žana, kaži nam, šta kažu malinari? Marija, dobro jutro još jednom. Kao što vidite, ja se nalazim u jednom malinjaku pored Čačka i sabiramo štete i gledamo kakvo je stanje. Zapravo, ovde je radno, berači su na svojim radnim pozicijama, a da li su vremenske nepogode napravile velike štete, reći će nam upravo jedan voćar, Dragiša Lazović. Dragiša, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, znamo da svake godine deo roda voćara obere u berači, a drugi deo obere nevreme. Kakvo je stanje ovog leta? To se desilo i ovog leta, pre možda nekih 7-8 dana, bio je grad u ovom području. Koliko su štete? Pa kao što vidite, već malinjak je bio u dobroj kondiciji, međutim napravljena je šteta značajna.
sreća da smo mi osigurali, da kažemo, svoj zasad, pa u subvenciju države imamo mogućnost da naplatimo, da kažemo, neko osiguranje. Znači, kako se spasiti od grada? Protivgradne rakete, osiguranje ili protivgradna mreža? Šta je najbolje i najpouzdanije? Pa najbolje je protivgradna mreža, najsigurnije osiguranje. Međutim, pošto je velika investicija i to za nas male voćare, to onda mi osiguravamo svake godine svoje zasade. I da li to može da vam nadomesti taj gubitak od vremenskih nepogoda? Pa to je jedan deo gubitka sigurno nadomesti, međutim, naravno, ne može sve. Mi vidimo da je ovdje kod vas radno, berba maline je u punom jeku. Da li ste zadovoljni početnom cenom? Da li su malinari sada konačno dočekali svojih 5 minuta? Pa dobro, može se reći da smo zadovoljni sa cenom, iskreno, međutim, sama godina je teška jako za proizvodnju. Suša, grad, neprilike, i tako da je i malo umanjen sigurno rod je uticao na to, kao kod nas, tako i u drugim državama koje su nama konkurenti, da se poveća cena. Hvala vam puno, Dragiša, na ovom razgovoru. Ono što je još jedno od rešenja, to smo saznali u razgovoru sa voćarima, jeste sadnja novih zasada i novih sadnica, a to, naravno, isto kako smo saznali iz razgovora sa malinarima, subvencioniše država. Tako da one stare maline ne mogu da daju rod kao što to mogu nove, i zato jeste to jedno od rešenja. Za ovo uključenje iz Malinjaka, pored Čačka, Koliko, Marija? Samo to zagovornik da nam kaže kolika je trenutno cena malina, ta početna. Pita vas koleginica, koliko je trenutno cena malina? Koliko su vama ponudili? Pa sad između 370 i 400 dinara sad trenutno. Međutim, to je akontna cena. Čeka se možda kraj berbe da se odredi cena koja će biti na kraju. Ali da kažemo, to je negde orijentaciona cena za koju imamo informaciju da se sad u ovom trenutku licitira njom. Hvala vam puno. Evo, Marija, čula si. Malinari su svakako zadovoljni ovom prvom ponuđenom cenom. Dobro, hvala, Žana, tebi i tom sagovorniku. Evo, ministre, čuli smo, je li bila nekad veća cena? Ja nisam čuo za veću cenu ikad. Ova cena je 2 puta veća nego prošle godine. Nema da neko otkupljuje ispod 355 dinara, nisam čuo. Bilo je tu ono u početku. Bilo je 300, 310 i onda je bilo tu malo uke i buke. Zašto nije 350? Evo, vidim da je Krops izašao juče sa cenom od 400 ili 420 dinara. Ne znam, nije tačno. Naprimjer, najveći otkupljivači u Užičkom kraju i tamo oko Arilja, 370, 380. A kao što se tiče ove štete, kolika je tačno, rekao je... Pa zavisi od celog sela, između 10 i 30%, ali mislim da ovo selo, koliko sam ja video u izveštajima, nije više šteta 10%. Ali ono što je dobro, čovjek osigura. Mm-hmm. Tako da i tu štetu koju je imao, moći će da kompenzuje. Mm-hmm. To je u stvari suština čitave priče. Ne možete vi, kad radite pod otvorenim nebom, ako nećete uzmete protivgradnu mrežu. A ja moram da kažem da država, ako kupite protivgradnu mrežu, da vam pola para nazad. Mm. Ja više ne znam šta radim. Kaže da je zadovoljan cenom. Ove godine sa malinama može ozbiljno da se zaradi. Jeste nešto prinos niži, zato što su bile, prvo su bile kiše, pa posle bilo dosta onako toplo vreme, ali ja cenim da ove godine, ako i jedne godine budu zadovoljni, to će biti ove. I zato ja odo utorak u sela oko Arilja, pa da malo ja vidim šta kažu ljudi o toj ceni. Možda neko kaže da je zadovoljen. Pošto obično svi kukaju kako su nezadovoljni. Ali to vam je sudbina u Srbiji. Sad, kad je reč o pšenici, vi očekujete da, bez obzira na sve, da prosečan rod pšenice bude veći za 10%. Pa koliko ja imam preliminarne rezultate iz ove ranih sorti koje su krenuli da se kose u zadnjih 7 dana, mislim da ćemo i prećiti 10% povećanja. Pričao sam sa ljudima, na primjer, srpski ITB, to je tamo skroz istok Vojvodine, rumunska granica, ljudi su imali 9,2, 9,7 tona po hektaru. A mi očekujemo da bude prosečna u cijeloj Srbiji 5,5, 5,7. Gledamo ovamo u Sremu, niko nema ispod 7,5 tona po hektaru. To su ozbiljne količine, cijena je pristojna, dobra, i ja očekujem da ratari ove godine isto dobro provođu. Ono što vidim da je što se dobro desilo zadnjih par dana, dobili smo kišu, bar jedan deo Vojvodine i najveći deo Srbije dobio kišu, i tako da i ove rane sorte kukuruza već je krenulo oprašivanje.
ja ne znam gde je ovaj kukuruz. Gledam ove slike, ovo je nešto staro. Ovo nisu slike kukuruza. Ja gledam šta je ovo, majko moja, ne može ni da bude ni blizu ovako. Ovo je neki žut, reku, vidim šta. Je, već me preseklo. Materijal. Već me preseklo, posto ovako. Da. Ali ovaj, kukuruz je izmetličio, već vidim te rane sorte, klase 300, one su već dobro i oprašile, tako bar liči, i razgovarajući sa ljudima, vidim da su zadovoljni. I ako bude jedna dobra petrovske kiše, tamo negdje kraj jula, početak avgusta, ja kažem, uslovno zbog Petrovdana. Ovaj, mislim da može dobro da prođemo i s kukuruzom i da onda zaokružimo našu godinu ovu što se tiče poljoprivrede, baš što se tiče voćarstva i ratarstva, da kažem, to je dobro. A šta je problem? Šta nije dobro? Pa sa, u tovnom govedarstvu nemamo problema uopšte. Mm-hmm. Cena je dobra, krenuo je izvoz za Tursku, probleme imamo u mlekarskom sektoru i u svinjarstvu. Zbog te stalne cene i stalnog pada tražnje za svinjskim mesom i za mesnim prerađevinama, tu se pojavljuje problem. Ogroman je pritisak od strane ovaj mesa koje dolazi eventualno iz Španije i Nemačke, ali mi imamo alate kako to rešavamo. Za sada nema tražnje. Ja sam očekivao posle otvaranja restorana i hotela da će biti povećana tražnja za svinjskim mesom. Nešto malo je to se povećalo, ništa dramatično. Mislio sam da će biti veći skok. E sad, da li smo se toliko ugojili u vreme korone, pa sad smo svi na nekim dijetama ili šta radimo, ne znam, više ni sam, ali moramo da vidimo kako u tom sektoru da pospešimo prerađivačku industriju da što više povuče mesa. Što se tiče mleka, vodimo intenzivne razgovore sa udruženjima proizvođača mleka. Imaćemo sledeće razgovore i sa mlekarskim sektorom, mlekarskom industrijom i vidjet ćemo, prvo nađemo alate kako tim ljudima da pomognemo, jer činjenica je da jeftino je mleko svuda oko nas i vidite vi, i u Crnoj Gori je bilo problema, u Bosni i Hercegovini ima problema sa proizvođačima mleka, jer ljudi smatraju, žele da imaju veću cenu. Skočili su mnogo inputi. Kukuruz je skočio, soja, to su cene otišle po par desetina procenata gore, ne par procenata, ne par desetina, i to ugrožava ovaj deo, ali mislim, razgovarajući neki dan sa predsjednicom udruženja proizvođača mleka, mislim da ćemo sledeće nedelje naći neko rešenje. Razgovarali ste i sa Dmitrijem Patruševim, sa vašim ruskim kolegom, i šta je najvažnije što ste dogovorili sa njim? Pa ja moram da istaknem svoje veliko zadovoljstvo. Pazite, došla vam je zemlja, došao predstavnik zemlje koja je jedna od najvećih izvoznika u poljoprivredi na svetu. Ono što ja moram posebno da istaknem, da mi imamo dobru trgovinsku razmenu sa Ruskom federacijom, koja je na našoj strani, kako bih rekao, u plusu. Mi imamo ozbiljan suficit u odnosu prema Rusiji u sektoru poljoprivrede. 366 miliona dolara mi hrane izvezemo, a svega uvezemo 114 miliona dolara. Naravno, ruski kolege kažu, pa mogli bi malo ovo da popravimo. Mogli biste mi malo više kupujete ruske robe, ali znate kako, mi svako gleda svoje dvorište i gleda kako što bolje svoju robu da proda. Nama se od 10. jula otvaraju neke nove šanse, pre svega u sektoru mleka, pre svega mislim na ovčije mleko, kozije mleko, na voćne rakije, da imamo stupa na snagu bescarinski režim sa kompletnom Evroazijskom unijom, tako da imamo neke nove prilike. Ja sam zadovoljan sa saradnjom sa Rusima. Imali smo dosta u prethodnom periodu, tamo pre 4-5 godina, dosta izazova koji su bili ispred nas, pre svega zbog embarga na uvoz voća iz Evropske unije prema Rusiji i obrnuto. I onda to svako gleda s polja da zloupotrebi Srbiju kao platformu, ali smo se izborili s tim i nema toga više, toga reeksport sveli smo na minimalnu meru, gotovo da ga uopšte i nema. Naravno, ono što nađemo, imali smo pre mjesec dana isto jednu seriju hapšenja, ali to je sad upakovano i moram da kažem da smo ustanovili jedan zajednički sistem kontrole. Svaka pošiljka koja ide iz Srbije, i voća i povrća, ona će biti u zajedničkom informacijalnom sistemu i pratit ćemo je do Rusije, i Rusije će pratiti od Srbije, tako kažem, do svog tržišta. Da smo ponovno pričali o poljoprivrednoj mafiji. Da, zašto je to stvari važno? Da ne dođemo u situaciju da neko pokuša falsifikuje srpske papire, na primjer, u nekoj evropskoj zemlji ili Belorusiji, ne znam nijak gde, pa prikaže to kao srpsko, da ja 5 dana moram ili 5 mjeseci da objašnjam to nema veze s nama. Mislim, i kad nema veze s nama. Tako da ćemo napraviti jedan sistem, oni su iskazali veliko zadovoljstvo da smo mi tom sistemu pristupili. Mislim da će biti sve okej. I ono što je jako važno, ta razmena iskustava i razmena saznanja sa ruskim kolegama, to su neprocenjive važnosti. Ljudi, oni su od najvećeg uvoznika hrane postali za 10 godina od 5 top artikala, oni su postali najveći izvoznici na svetu.
zamislite pšenicu, oni su trenutno ubedljivo najveći izvoznik. To su ozbiljne stvari i mora se to poštovati da jedan takav čovjek dođe u jednu malu Srbiju pa ima on drugih tržišta. Uvek kad vi dođete, zato sam uzela da pogledam mail, uvek stižu pitanja i jedno od njih glasi ovako, kaže, pre više od godinu dana predali smo subvencije za mehanizaciju i još nismo dobili rešenje, pa ga interesuje kad će biti kad iskontrolišemo sve, zato što je bio zloupotreba, išli smo u kontrole. Ja sam pričao to kod vas prošli put u studiju da smo na jednom prostoru... Je interesuje, izvinjavam se, gospođa Biljana. Molim? Ja sam rekao, interesuje ga, a u stvari je gospođa Biljana. Aha, gospođa u pitanju. Evo, gospođo, izaći će vam vrlo brzo inspekcija na teren da provjeri da li je mašina tu, pošto pretpostavljam da je reč o mehanizaciji. Ako je na licu mesta, dobit ćete 50% povrat najmanje, ako ste u devastiranom području 65%, ali moramo da nađemo mašinu. Zato što je bilo situacija gde smo predavali falsifikovane papire, otpremnice. Bilo oni koji su polovne neke mašine predstavljali kao nove, prodavali babu za devojku, da ne kažem tako. Ali mi moramo s tim da se borimo. Mnogo je para za subvencije ide. Gledajte, mi smo prošle godine isplatili 11,5 milijardi. Samo za mehanizaciju. A pre 5 godina 650 miliona dinara. 20 puta više. Onda je 20 puta više pokušaja za zloupotrebu. Jeste vi zadovoljni budžetom za poljoprivredu? Pa ja moram da budem zadovoljan, ljudi. Moj taj budžet je narastao za nekoliko godina 2 puta. Plus nam stoji na raspolaganju IPARD. Plus ovaj program sa Svetskom bankom. Naravno, uvek je ljudima malo. Ali kako se razvija država, tako mogu da se razvijaju subvencije. Ne možemo mi da podignemo kredit da isplatimo subvencije. Gde to ima? Mislim, to su mogli ovi da rade pre 10 godina. Pa smo stigli tu gde smo stigli. Ali sa stabilnim financijama, kakve su sada, raste budžet. Ja očekujem da ćemo i u sledećoj godini nastaviti taj trend. Širimo mere, širi se obuhvat ljudi koji ulaze u sistem. Pazite, mi smo, na primjer, prošle godine 184.000 grla ovaca imali više u sistemu nego 2019. godine. To znači da ljudi žele da učestvuju, jer vide subvencije, vide finansijsku podršku. Ranije je to bilo... Mislim da se ljudi sada više opredeljuju, da se uopšte bave poljoprivredom, ja kada vide da je moguće ja da se da. Od toga dobro živi ja ili da bakar pričaju. Sad ćete vidjeti, to će nam biti jedan dobro lakmus hartije. Ovog meseca će biti konkurs za ruralni turizam. To ćete vidjeti, mislim, to je platforma koja vuče i hranu i piće i sve. Koliko će ljudi zbog korone se opredeliti, počnu se bave ruralnim turizmom, da im dolaze ljudi iz čitave Srbije i da to bude platforma na kojem ćemo... Zato što smo vidjeli za koliko su se izdavale te vikendice, te kuće po selima. Evo, sad ću normalno ispričati primer. Jedno selo Šuljam, Sremsko-Mitrovačka opština. Napravili smo sad novi put. Bukvalno, 3,5 km, sve novo. Kako smo krenuli da gradimo put? Do trenutka, mjesec dana je to trajalo. 4 kuće su prodate, nijedna manja od 27.000 evra. U Šuljmu, jednom malom mjestu. A zamislite, oni će svi uložiti pare za rekonstrukciju toga svega. I to je ruralni turizam, očigledno kreće, ljudi beže. Ja ne znam, da ne mogu kažem vi Beograđani. Ne znam, vi niste baš izvorni Beograđani. Duše, ko je u Beogradu izvorni Beograđani? Malo njih. Ali su oni navalili na Frušku goru. Pa vi učera ste vidjeli u Erdeviku šta je bilo. To je naroda, majko, moja kolonijada bilo. I sve više i više tačaka oživljava se na južnoj padini Fruške gore, ne samo tu. A što kažete, taj konkurs za ruralni... Da, davaćemo od 50 do 70% povraćaj za izgradnju turističkih kapaciteta, da li su u pitanju sobe, restorani, vinske sobe, sve što ide kao, između ostalog i bazena za te turističke kapacitete, dobijete od države povrat, do 30 soba, do 30 ležajeva finansiramo, a tu onda ide da se troši i rakije, i vino, i hrana sva koja se napravi kod nas, tako da povećavamo potrošnju srpske hrane. A imat ćemo još jedan alat, usvojili smo neki dan, odnosno imali smo raspravu u Skupštini zakona o regulisanju tržišta poljoprivrednih proizvoda, moćemo konačno obeležimo srpske proizvode u marketima i onda ima potrošač pravo da kupi šta on hoće, ali će biti zastava Srbije, ovo vam je gospoda iz Srbije, pa ako volite svoju zemlju, svoju hranu, kupite tu. Vi kupite domaće, da. Hvala vam mnogo na ovom stvaranju. Hvala i vama.